Moji gosti danas, mladi i talentovani kuvari, Bojan Mitić i Stefan Kostić. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli. Dobrodošli. Vi ste autori jedne emisije, možemo tako slobodno da je nazovemo, koja nosi naziv Duh kuhinje i za jako kratko vreme ste postali popularni pre svega na YouTube kanalu. I ono što sada mene zanima, pre svega, zašto ste uopšte krenuli da delite vaše umeće sa drugim ljudima i kako ste uopšte došli na ideju da snimate i da spremate hranu? Pa ideja je nastala kod mene još kad sam bio prva, druga godina srednje škole, znači gledao sam emisije, počeo sam gledao emisije od Jamie Olivera, Gordon Ramsaya, Anthony Bourdaina i tu se stvorila ljubav. A ideju sam realizovao prošle godine u Makarskoj. Tu sam sa mojom devojkom kupio opremu koja nije ni malo jeftina i počeo da snimam. Od septembra prošle godine. Opremu za kuvanje ili opremu za snimanje? Za snimanje. Za snimanje, ali tako? Aha. To je problem, oprema za kuvanje nije problem. Dobro, sad mi Bojana dobro znamo zato što smo sarađivali sa njim, znamo da radi kao profesor, znamo da kuva, tako da kako je došlo do toga da se vas dvojica spojite i da krenete onda da radite zajedno? Pa ja Bojana znam od ranije, ali smo počeli da radimo zajedno u jednom novom hotelu u gradu i tu smo se upoznali. Kako se zove? Sklopili ste saradnju, dogovorili ste se, ali tako? Da, i onda počeli smo pričamo o tome, za YouTube kanal i sve to, on mi iznao neke sjajne ideje. Ja sam ga pitao da počne da snima sa mnom, on je prihvatio, evo tu smo gde smo. Ima baš sjajne ideje. Dobro, i šta to lepo spremate, kako sve to izgleda? Evo, videli smo na ovom sniku da videte i pre svega u nabavku namirnica, dakle, birate namirnice koje su odgovarajuće, kako sve to izgleda na terenu. Ovako je sve jednostavno, ali zapravo... Pa izgleda da, izgleda sa strane, kad se gleda, izgleda da je sve jednostavno, u stvari dosta stvari ima koje treba da se reše do samog pripremanja hrane. Mi često pričamo, najmanji problem je nama to spremanje, mi to spremamo, radimo, bavimo se tim dugi niz godina i onda kuvanje, kukuvanje nije problem, ali treba upravo to izaći na teren, odabrati lokaciju za snimanje, izabrati namirnice, organizovati inventar, sve to prebaciti na mesto gde će da se vrši snimanje, kasnije sve to namontirati, pripremiti, srediti, tako da ima dosta stvari koje su zahtevne, nisu ni malo jednostavne, ali dobro. Ali je lepo, kuvanje po prirodi, obilazimo razne lokalitete, znači stvarno je dobro. Ja volim da kuvam, volim kameru, volim prirodu. Sve te tri stvari sam spojao u jednu celinu i... Ja volim kameru, volim prirodu, volim kuvanje, tako da ste vi tu. Volimo da putujemo, da se družimo, spremimo nešto, snimimo, tako da nam je baš super. E sad, što se tiče recepta, neke žene kada kuvaju, drže se tog recepta, tako ako vi kažete 100 grama nečega, bit će 100 grama. Ali postoji domaćice, kao što recimo moja majka, to sve one odokativno. Ja pitam, pa dobro, koliko, ma to odokativno, koliko staviš toliko, kao ukus je važan. E sad, kako vi savjetujete u vašim emisijama? Pa sve je to iskustvo, znate. To je već osjećaj. To je već nešto što se rađa posle nekoliko godina rada. Kad vi toliko upoznate neko jelo i upoznate kuhinju da su recepture i normativi manje više važne. U početku se radi, znači, ono, po receptima, dok se ne stekne ta osnova, koje namirnice se slažu jedna sa drugom, koji začin idu s koje meso se prži, peče ili kuva, jer i tu postoje razlike, a onda jednostavno kasnije toliko kroz kuvanje i kroz rad toliko upoznate namirnice i upoznate jela, da tačno znate šta možete da ubacite, šta možete da stavite manje i više, koju namirnicu da zamenite i eksperimentišete u suštini. Mislim da ja kuvarstvo volim i volim kuvanje najviše iz tog razloga što upravo što daje tu slobodu. Da nema granice. Daje tu slobodu za kreativnost i za eksperimentisanje, znači da možete da isprobavate razne kombinacije i nisam pobornik toga da se čvrsto držimo recepata i normativa. Ja najviše volim da kuvam kad otvorim frižider, onda vidim šta imam i nasumično vadim namirnici i spremam jelo i stvorim nešto što možda do tad nikad nisam pripremio. Tako nastavim ovo jelo.
Dobro, a šta vi zapravo spremate? Se držite neke tradicije, tradicionalnih jela, pošto vam se emisija zove Duh kuhinje, onda pretpostavljam da imate jednu širinu u tim. Da, imamo širinu, znači spremamo sve, znači stvorimo neku ideju šta ćemo da spremamo i to spremimo. Bitno da je ukusno jelo, da je lepo, da probate vi nešto novo, ne mora sad da bude tradicionalno, neko novo jelo, da ljudi uvedu u kućama nešto novo, neki novi ukus da probaju, da, znači to je suština kuhanja. Da, što se tiče toga, želimo da budemo svestrani, ne želimo da se usredsredimo samo na jednu grupu jela ili jednu vrstu jela. Radit ćemo i tradicionalna naša jela, radit ćemo i tradicionalna jela na modern način, ribe, paste, rižota, u planu su i dezerti, stekovi. Da. Znači sve ono što može, samo se trudimo da svaki naš recept bude prihvatljiv ljudima i da bude jednostavan za izradu i te namirnice koje mi koristimo, neke su možda nepoznate, ali su dostupne. Znači nisu neke namirnice do kojih sad ne možete da dođete. Meni je, na primjer, bilo x puta sam imao situaciju da pratim neke kuvare, kao što je rekao Stefan, gledam neke snimke, onda 80% namirnica koje ja nemam gde da nabavim i onda šta mi vredi, šta mi vredi i recept, da je sve kad ja mislim gde ću to da nađem. Mi se trudimo da približimo tu našu ljubav koju imamo prema kuvanju i prema jelima, da približimo ljudima, da shvate da to nije neki bauk, da to nije toliko teško, da im olakšamo da uđu u taj svet. Da. Dobro, sada, znate kako, za jednu prosječnu domaćicu koja ima 3 obroka dnevno, to pripremanje hrane je jedna vrsta obaveze. Ali, recimo, za vas je priprema hrane uživanje i kažu da iz kuhinje, kad izađe jela, treba da izađe pre svega sa glavnim sastojkom, a to je ljubav prema kuvanju. E sad, kakva je posjećenost vašeg kanala? Šta vam kažu ljudi, o to gledaju? Šta vam kažu žene, domaćice, uglavnom? Pretpostavljam da one najviše prate. Što se tiče posjećenosti kanala, mi smo sad skoro smo krenuli zajedno da radimo, Stefan je to radio sam neko vreme, on je znači inicijator cele te priče. Sad za sad imamo, ne znam, oko 400 pratioca na YouTube kanalu, što nije neka cifra, ali opet imamo neki razvoj, rastemo. Mnogo više nam trenutno znači to što pozitivni komentari stižu sa svih strana. I od prijatelja, poznanika, rodbine, domaćica, kao što kažete. Dobro, ima tu i nekih zamerki, nešto. Jel se mešaju u recept, recimo, kažu da ste to ne. Ne, još uvijek. To ne, još se niko nije usudio da se meša u recept, da. Dosta ima govor ambijent, priroda, znači, te neke scene. Skoro smo snimali na Vlasini, znači ono je baš prelep. I sa dronom vidi se celo jezero. Vole ljudi da vide tako, ne samo kuhinje kao kuhinje. Dobro je. Na Čamcu smo snimali. Bilo je zamjerke, recimo, kod mene, bilo je nekih kao pitanja kao zašto ne koristimo, ne znam, kuvarsku odeću i kecelje, kape, šta god. Ja sam ljudima objasnio da mi ovo ne radimo u restoran ili neki objekat gde ćemo da poslužimo tu hranu. Mi tu hranu spremamo za sebe. Ovo je jedan opušteni ambijent, opuštena varijanta. Fantastično, da. I to je naš tu zadatak da ljudima predstavimo jelo na što jednostavniji način, da jelo bude što ukusnije, što lepše, a ne da sad mi tu moramo da izađemo kao u uniformama i ne znam šta, da ljudi jednostavno shvate da bilo ko to može da uradi, da ne mora to da bude profesionalni kuvar da bi spremio tako nešto. Da. Samo je dovoljno da se malo posveti, isprati recept, pokuša. Mnogo je bitno pokušati što se jela tiče i spremanja. Meni mnogi kažu kao, pa ja to ne mogu. Kao, ništo ne možeš ako mogu, ja za 10 minuta možeš, ti makar za 20, ali možeš. Znači, nije. Dobro, ko pojede tu hranu nakon spremanja? Pa kako vi kad mislim, imate dobru liniju? Sad. Dobro, podelimo nešto i sa kamermanima, podelimo nešto. Da. A ko čini vaš tim? Koliko ljudi ste... Sad za sad tim, naš tim čine ljudi isključivo iz našeg udruženja, prijatelji i poslovni saradnici koji su tu da nam pomogni, da nam daju podršku, da izguramo celu ovu priču i nadam se da ćemo da uspemo. Tu su ljudi koji, od skora su tu ljudi radili ovaj snimak sa Vlasinskog jezera, koji se profesionalno bave snimanjem i montažom i ostalim.
Osim toga, tu je naša koleginica Stefanova verenica Miljana, koja nam daje podršku što se tiče obezbeđivanja namirnica, inventara i svega ostalog. Imamo još par ljudi koji nas prate za fotografiju. Opet sve to na nekoj dobrovoljnoj volonterskoj bazi, jer još uvek je to samo, da kažem, neki hobi, neka ideja u razvoju, pa nismo sad mi nešto u mogućnosti da formiramo neku, ne znam koliko, ozbiljnu ekipu. Ali sa tim što raspolažemo i sa tom našom ekipom, mislim da ćemo uskoro da ostvarimo i neke rezultate koji će da nam pomognu da idemo dalje. To sam htjela da vas pitam, sve je to lepo, ali recimo za svaki obrok trebate da imate namirnice, znači sve to treba da se kupi, da se nabavi, da se donese, spremi i tako. Ovde pretpostavljam da ste ili ovaj plin, jel tako? Da, da. Dakle, vi to sve nosite sa sobom. Da, da. Tako da, pored tog entuzijazma, su vam potrebne i financije. Ovo je, na primjer, interesantno što, evo, ovaj snimak je upravo rađen nakon odrađene prepodnevne smene, koja nam je počela u 5:30 ujutru, trajala do 3:00. Mi smo u 5 krenuli sa snimanjem, znači stigli na lokaciju, pripremili, opremili i krenuli sa snimanjem, tako da nije teško, može. Kad nešto volite, da. Košta svega, znači košta i vremena, košta i snimanje. Ovo je zaista profesionalni snimak i ovo je zaista lepo, da. Ja montiram video, da. Da sad. Baš lepo. Pa da, kažem, to su nam pomogli ljudi koji dugi niz godina se bave snimanjem, imaju svu opremu koja je potrebna. Izašli su nam u susret, prepoznali su nas, videli su nas, znaju nas negdje od ranije i jednostavno su, maltene su rekli kao nije problem, kao izaći ćemo u susret, uređemo sve što možemo da vam pomognemo da krenete dalje. Mi smo, eto, zahvalni na tome i puno nam znači ta podrška. Da. Dobro, kuvate kući? Da. Da, kad god smo kući. Kad god smo kući, ovo je dobro odgovor. Da, da, da. Ono što sam još htjela da vas pitam je da čujem nešto o vama i ovako, privatno. Dakle, Bojane, znamo da radiš u školi, to je, kako beše, smer... Smer kuvar-konobar. Kuvar-konobar, je li tako? Krenula je školska godina. Kako izgledaju ti prvi dani u školi? Pa, kao i svake godine, sad tu krećemo sa upoznavanjem novih učenika, predstavljamo školu, predstavljamo nas, upoznajemo se međusobno. Jel ima interesovanja? Sad se prilagođavamo na ovaj novi sistem koji je zbog cijele ove situacije. Interesovanja ima, deca su zainteresovana za taj smer, hvala Bogu, i to ide kako treba. Je sad, naravno, koji u svakoj drugoj sferi i tu malo glavimo, imamo malo probleme, jer to interesovanje ne prati, na primjer, ponuda ugostiteljskih objekta u kojima bi deca mogla da se usavršavaju. Ne prati ni sam plan i program, sama organizacija i planiranje nastave, izvođenje nastave i svega ostalog, jer upravo ovo što mi radimo, deci je potrebna praksa. Što se tog smera tiče, teorije je jedan deo koji se nauči, ali praksa je nešto što gradi kuvar. A nama to fali, ali dobro, i tu se dovijamo na razne načine, isto kao i za ovo, oformili smo neki kabinet, nalazimo se za namirnice, za posuđe, pripremamo, spremamo. Trudim se da deci bude interesantno i zanimljivo da bi što lakše usvojili znanje. Stefane? Ja sam imao sreće, imam strica kuvara, on u Bosni drži restoran. I ja sam još od osnovne škole svaki letni raspust kod njega, znači počeo da spremam, znači baš sam mu zahvalan. Posle toga sam upisao ekonomsku školu, smer kuvar, počela je praksa, tražio sam da radim i mimo prakse u restoranima, određeni period. Posle 18. godine sam otišao u Herceg Novi da radim jednu sezonu, druga sezona Sever Crne Gore na Tari u rafting centru i treća sezona Makarska, Hrvatska. I onda sam došao ovde. Zaposlio se, dobio dobar posao, stajanje uslovi. I tu smo počeli priču sa Bojanom. Dobro, u svakoj zemlji svaki restoran se prepoznaje po kuhinji. I glavni kuvar je praktično u tom restoranu glavni, je li tako? Ako nemate dobrog glavnog kuvara, nemate ni dobro jelo, nemate ni dobro posvećenost restorana, je li tako? Zašto je kod nas drugačije? Pa nije ni kod nas... Jel se ceni to vaše znanje? U zadnje vreme, da. U zadnje vreme. Ja ne znam, ja sam pre nekih
15. godina prvi put imao kontakt sa kuhinjom i prvi put ušao da radim u kuhinju i tad smo kuvari, mi kuvari smo bili smatrani za neke ljude, neke radnike koji ne mogu da rade ništa drugo pa su kuvari. Otprilike smo bili to nešto, kao nemaš gde, nemaš šta, ajde ti ajde, si kuvar. Da. Ali u zadnje vreme, s obzirom da se turizam i ugostiteljstvo razvijaju enormno, a da je osposobljenih ljudi sve manje, dosta je otišlo preko, dosta ljudi se, manje ljudi se usavršava i napreduje, naravno smenjuju se generacije i onda sad se već uslovi menjuju, sad se već menja priča, sad već ljudi shvataju koliko je bitno da, koja je razlika između kuvara i kuvara, koliko je bitno da taj kuvar bude stvarno osposobljen, da može da i priprema hranu i servira hranu i reprezentuje hranu i reprezentuje objekat u celini. Tako da malo stanje ide na bolje i dalje nije ono što treba da bude, ali situacija se popravlja. Dobijamo nove objekte, pričam za nas na lokalu, dobijamo nove objekte i samim tim priča postaje ozbiljnija. Jača konkurencija, manjak radne snage i onda dolazi do toga da se neko zapita bolje tog čoveka kog imam, ko mi vodi kuhinju da sačuvam, nego da ostanem bez posla. Jer suština našeg posla je da svaki objekat može da bude interesantan na više načina, i lokacijski, što se tiče interijera, eksterijera, lepo sređen, pristupačne cene i sve ostalo, ali sve to traje kratko, svaki novi objekat traje od 3 do 6 meseci što se tiče toga da ljudi žele da dođu da vide kako izgleda, da budu viđeni i sve ostalo. Posle toga se već postavlja pitanje ako idem da plaćam, hoću da pojedem nešto što je dobro. Jeste, da. Ako to ne isprati hrana, onda... Ono što moramo da kažemo i što je jako važna stvar, a tebi bih zamolila da vi to učinite umesto mene, dakle, mi ćemo imati to zadovoljstvo da emitujemo ono što vi radite. Dakle, eto, kako bi izgledala najava za ono što će krenuti na televiziji Vranjska Plus? Nešto novo, znači, vaši gledaci će imati prilike da uživaju u nečem sasvim novom. U nešto što postoji negde i na kanalima, društvenim mrežama i na drugim televizijama, ali mislim da kod nas ne. I čast nam je zadovoljstvo što će vaša televizija da emituje ove naše emisije koje radimo, a mislim da će i gledalcima da bude interesantno i zanimljivo da nas isprate kroz sve ove razne lokalitete i razne recepte. Tako da u nedelju je prva premijera emisija od 18, nakon toga će biti neka repriziranja, pozivamo sve gledalce da isprate, odgledaju i da uživaju u našim receptima i da mi ćemo da se potrudimo da im pomognemo da još više zavole kuhinju i da im približimo kuvanje i... Da, imat ćemo baš dobre lokalitete i destinacije. Neki put Bore možeš i nas da zameniš nekad kad bude bilo potrebno. Da, e, sad ono što sam htela da vas pitam, nekako uvijek kada se priča o kuvanju, važi pravilo da su muškarci redko kuvaju, ali kad kuvaju... Ali su bolji kuvari, da. Da, ali su bolji kuvari. Zašto? I onda da, e sad zašto? E sad, obično sam ja ta prva koja kaže da to nije istina, da smo mi kao i u jednoj i u drugoj sferi dobri, i onda sad tu kreću mnoge druge priče što se tiče kuvanja. Vi ste ljudi sa iskustvom, da li zaista tako? Da li su zaista muškarci bolji kuvari? Jeste tako. Jeste? Jeste tako iz jednog prostog razloga, zato što svaka žena ima opterećenje, ima obavezu da svaki dan mora da skuva. Da, to jeste obaveza, da. Svaki dan mora da skuva. I onda mora da se dovija šta sam juče, šta ću danas, šta ću sutra. Muškarci, kažem za muškarce koji se ne bave profesionalnim kuvanjem, kuvaju u ređe. I onda kad kuvaju, nemaju to opterećenje. On kuva... Da, imaju razlog da se hvala cijel mesec. Da, da, ja sam skuvao jednomesečno i to je to, vidi, na kako god da je, super je. A jel imate vi primetbu kad neko drugi skuva, jelo, recimo u kući, da li je to vaša verenica supruga, da kažete... Ja imam primetbe samo na kolege, znači na profesionalne kuvare imam primetbe i tu iskazujem svoje primetbe. Ljudima koji se ne bave profesionalnom kuvarstvom, dam neku sugestiju ili nešto, ali primetbu ne. Svojoj supruzi, na primjer, nikad nisam rekao da je nešto loše skuvala. Ako i primetim da mi nešto fali u neko jelo, ja joj samo kažem, vidi, probaj sledeći put to i to. Znači, čak što više kući sam... Kad me pita kao šta da spremam danas, ručak spremi šta hoćeš, meni sve jedno, ja toliko ispremam i toliko mi jela prođe kroz ruke da mi je stvarno baš, ne opterećujem se, e kad ja spremam kuće, onda je to druga stvar, najviše volim da spremam za svoju decu.
Mm-hmm. Imam čerkicu od 6 godina koja već pokazuje neko interesovanje za kuvanje, koje mi koliko toliko i pomaže kad nešto spremam. I ona, na primjer, obožava pene karbonare. Mm-hmm. I kad mi ona kaže da je to spremim, onda tu bude dupla doza ljubavi. Da. Kad se radi to jelo, i onda je to za prijatelje i za porodicu najviše volim da spremam i tad. Ja volim kad mi drugi sprema, ne volim kad spremam za ja sebe. Ja volim kad drugi sprema. Samo drugi je bilo, to ja mi je najbolje. Najkažem, najbolje jelo je skuvano kad neko drugi skuva. Ošte nije da, važno slađe. Šta je, da, da, da. I sve jedem, znači ošte, i nikad, ja, dakle, dobro, to sad zavise od osobe, rekao, ja sam osoba koja nikad ne nalazi manu o hrani koju neko drugi spremi, verovatno, zato što cenim taj trud i rad. Samo mene nemojte da terate. A ono što o čemu se intenzivno priča u poslednje vreme kada je reč o hrani, to je zdrava ishrana. Svi pričamo o tome kako trebamo zdravo da se hranimo. Ja stičem utisak da mi ovde na jugu Srbije, što se tiče našeg mentaliteta, volimo te neke đakonije koji nisu baš prema preporukama nutricionista pre svega zdrave ishrane, ali kako odoleti. E sad, što se tiče vaših recepata i vaše pripreme hrane, koliko vi vodite računa o tome da to bude sve po PS-u i sve zdravo? Pa vodimo dosta računa, sad opet na neku stranu smo do nekoj ograničeni, prvo samim namirnicama koje trebamo da stavimo u jelo, a drugo ne možemo mi ni previše, razgovarali smo o tome sa Stefanom, imamo neke ideje što se tiče toga, ali ne možemo i previše da idemo u detalje jer bi to opteretilo sve ove ljude koji treba da isprate naš rad i da na taj naš rad njima doprinese za kuvanje. Ali neke stvari koje su osnovne i bitne, na primjer, evo, situacija da mi koju god salatu ili koju god sveže povrće začinjavamo limonovim sokom, ne koristimo alkoholno sirće, ili ako koristimo sirće, koristimo vinsko sirće koje je dosta zdravije, ili jabukovo sirće, a ne alkoholne ili neka druga sirća. Što se tiče, na primjer, ulja, vodimo računa koje masnoće koristimo maslinovo ulje, namirnice gledamo da su sveže, kombinacije, vidjet ćete i sami, imamo interesantne kombinacije riba, limun i naranđa, što je nešto novo i po pitanju ukusa, ali opet znači i sa tog aspekta zdrave ishrane, jer imamo x recepata gde ide, ne znam, riba u majonez ili ovako ili onako, ta jela možda budu lepa na oko ili kako god, ali su opterećujuća za organizam i nisu baš toliko zdrava. Navike su nam takve kakve su, ali mi ćemo, jedan od naših planova i ciljeva i taj da pokušamo da uvedemo postepeno, da to ne bi bio neki bauk, ali postepeno, malo po malo, i taj neki zdravi način ishrane, jer naravno i to je prva i osnovna funkcija hrane, da bude zdrava i korisna za ljudski organizam. Znate kako kažu da je najukusnija hrana upravo ona koja je nezdrava. Da, pa, ja kažem, većina ljudi je voli. Da, većina ljudi je voli. Ja kažem, postoji zdrava hrana i postoji ukusna hrana. Da, mada da. Nije to. Ima puno stvari koje mogu da se izvedu. Kod nas je, na primjer, problem upravo ono što sa početka što smo pričali, što smo mi vezani za neke recepte i neke norme. To je problem. Mi sad imamo 5-6 vrsta salata koje se smenjuju u nedogled, imamo 5-6 vrsta jela, mi u našem okruženju imamo po baštama, njivama, rasadnicima, plastenicima, imamo preko 300 vrste povrća koje se gaja, 80% svih priloga u našoj okolini je krompir. Da. Naprimer, ono što je fascinantno, mi imamo 300 vrsta povrća koje možemo da nađemo na pijaci, u marketu, kod rođaka na selu, u bašti, kako god sveže ubrano, ali ga nema na jelovniku, jednostavno ga nema. Dolazimo do toga da moji učenici ne znaju šta je celer, šta je paškanat, šta je kelerava, šta je peršun koren, a to sada je to njihovi roditelji ili ukućani sada je kuću baštava. Ali zašto? Zato što je ono, prva ideja, aha, ručak, krompir i meso. Krompir, pire, krompir na 1000 načina. I meso na 1000 načina. I meso na 1000 načina, jedna od najpogubnijih varijanti za ljudski organizam, znači kombinacija mesa, krompira i hleba, ne postoji gola varijanta. A ono što bi trebalo, moje osnovno pravilo za zdravu ishranu, osnovno, prvo pravilo koje za nikog nije teško, za nikog nije opterećujuće, a izuzetno dobre efekte daje, raznovrsnost. Prva stvar. Boje na teniru, jel da? Tako je, da samo proširimo taj spektar namirnica koji koristimo, to je prvi i veliki korak. I da smo umereni u hrani. Znači, da. Znači,
u restoranima kuvanje je kao jedan koncert. Znači imate desert, imate predjelo, imate glavno jelo, imate desert. Sve to u malim porcijama i kad pojedete to, ostanete agilni, znači spremni da idete kroz dan. Da, ali uglavnom ponuda, recimo... Ali mi volimo obilne porcije. Da, je, recimo 400 grama mesa. Da, je jedna porcija nečega. Da, to je globalni problem, zato što nijedan novi restoran, ja sam barem imao prilike da učestvujem u izradi mnogih jelovnika i otvaranja restorana i ispravke jelovnika i kako god, takve su navike. I sad ako se pojavi novi restoran koji bi poslužio, evo recimo, u porciju kao što sam ja radio sa svežom ribom koja teži 120 grama, to bi naišlo na veliki otpor od strane potrošača. Šta je ovo? Znači, mi sad prvo treba da naučimo ljude da obrok nije samo glavno jelo i prilog, da tu treba da bude neko hladno predjelo koje će da uvede u obrok, pa možda neko toplo predjelo, a onda minijaturna porcija glavnog jela sa prilogom, posle toga desert ili ne, to je već diskutabilno u zavisnosti od glavnog jela, ali da ne bude to ono, daj mi jedan tanjer, tu 600 grama jela sa mesa, priloga, sosa, čega već, i onda to za 10 minuta da ja pojedem i da bežem. Ali to je malo... Naš mentalitet je... Radio sam i sa takvim jelima i u restoranima i često se dešava da je problem. Sve je super ukusno, ali malo je, jer ljudima je malo teže da menjuju te navike u ishrani. Dobro, ova tema o kojoj mi pričamo je zaista neiscrpna. Ja imam 1001 pitanje za vas i verujem mnoge, pre svega dame koje nas gledaju, ali na kraju neka bude pitanje završno, gde najčešće grešimo kada pripremamo hranu? Jeste razmišljali možda o tome? Koja je naša najčešća greška? Pa upravo, što se mene tiče, upravo to što sam rekao, kombinovanje hrane mi je prva. Znači, prva stvar. Što se tiče same pripremanja hrane, barem za naš grad pričam, za naše krajeve, taj tradicionalan način pripremanja hrane je dosta ispravo. Sad je zanimljivo što svetski kuvar i svetska gastronomija se bavi pripremanjem hrane i usavršavanjem načina pripremanja hrane na ono što je rađeno kod nas pre 300 godina. Znači, bukvalno ono, pored žara, na ražanj, sač i tako dalje, tako dalje. Znači, sam proces rada nije loš. Pitanje je samo kombinovanje hrane. Znači, da pored mesa bude sveže povrće, raznovrsno, da ne budu opterećujući prevozi, da ne budu teški sosevi, da porcije budu manje, češći obroci. Ono što je pravilo, 3 obroka, 2 među obroka, odnosno 2 užine. Idealno. E sad, često ne dozvoljava vreme, često nas tu skraćuje ta neka navika da se opredelimo da tako nešto uradimo, ali malo po malo bilo bi dobro. Za početak bi bilo dobro da 50% svake hrane koju unesemo u toku dana bude voće i povrće. Raznovrsno povrće, po mogućstvu sveže, za početak je dovoljno. Meni je fascinantno kako vi sve to servirate, to se radi puno pažnje, onako da sve to bude kako treba, čitav spektar boje na tanjiru i koliko, znači sad ja sam rekla da ima 1000 pitanja kada ste vi u pitanju. Evo, završavamo razgovor, koliko je važno da kada imamo obrok, da to sve lepo izgleda oko nas. Nekim ljudima to nije važno, a nekim ljudima je... Prvo ide vizualni izuzetno, izgled. Izuzetno važno, aha. Prvo, znači, dobijemo tanjer, to je vizualni izgled. Ako nam se svidi vizualni izgled, na prvo mesto treba da se svidi. I onda ide ukus. Znači, to su dve najbitnije stvari. Prvo, znači, gledamo, jedemo očima praktično, da? Dobro, s obzirom na to da smo svi komentarišemo u poslednje vreme da zbog ove epidemije koronavirusa smo bili više kući i malo smo više jeli, ste možda razmišljali u tom smeru da imate možda i neke preporuke da mi to lepo sve pripremimo, da lepo budemo siti, a da pritom imamo i odgovarajuću kilažu? Jesu vas pitali da možda imate te... Pitaju često ljudi, mada što se mene tiče, uglavnom kad su takve pitanja, šta da se jede, da se smrša, da se ne povećava kilaža i tako dalje i tako dalje, prvo i osnovno potrebno nam je volja. Dobro, imamo volju, šta da jedemo? Prvo krećemo od loših navika. Znači, ne krećemo sa onim što treba sad mi da ubacimo novo i dobro. Prvo treba da izbacimo ono što je loše, a to su svi industrijski proizvodi, svi pekarski proizvodi, svi proizvodi
brze ishrane, industrije te brze hrane i ostalog. Slatkiši, gazirana pića, šećeri. Ima milion stvari koje mnogo negativno utiču na ljudski organizam i na samu kilažu, nego što nakon toga kad se izbace ti negativni uticaj na ljudsko telo i na zdravlje što se tiče ishrane, onda se kreće sa tim stvarima koje treba primjenjivati. Onda se vraćamo na ono manje hleba, manje krompira, više svežeg povrća, mesa pravilno obrađena, pečena, suvo pečena ili grilovana, pripremljena u manje masnoće, znači da se izbjegava masnoća, duboko prženje u masnoći, pohovanje, što više barenih, ako namirnica ne može da sjede u svežem stanju, da bude barena ili kuvana na pari. I onda jedno po jedno. Dobro, mi ćemo jedno po jednom svake nedelje. Da, što više sokova zdravih, cjedinih, prirodnih sokova. Vode, što više vode. Vode je jako bitna isto. Mi svi pričamo o hrani, svako izostavlja vodu. Vode je neizostavni deo za ljudski organizam i mislim to mora što više vode da se unosi da bi organizam odradio svoj proces unošenja, varanja hrane. Znači mora da bude u organizmu prisutna i voda, manje kafa, manje gaziranih pića, manje alkohola, manje nikotina. Sve je to povezano. E sad jedno po jedno. Jedno po jedno ćemo. Da, i dobro je pravilo sezonski način ishrane. Znači to isto pravilo koje je zlatno, ne zahteva mnogo. Ono što je sad u sezoni, što sad sazreva, što sad izlazi iz pašta, to se jede. To je staro zlatno pravilo. Dobro, dakle, mi vas gledamo i slušamo svake nedelje, kao što smo rekli, od 18 sati na televiziji Vranjska Plus, a ako neko želi da umeđu vremenu sazna šta ste vi to radili, tu je, dakle, vaš... Tu je Instagram profil Duh Kuhinje, YouTube Facebook kanal. Profil Duh Kuhinje, YouTube kanal Duh Kuhinje. I da svi zajedno uživamo u dobroj hrani, jel da? Da. Hvala puno što ste danas bili naši gosti i unapred se radujem saradnji sa vama i u narednom periodu. Pa ko zna, možda i mi snimimo nešto zajedno. Da, nadam se. Hvala puno još jednom, a vama poštovani gledalci i hvala na pažnju. Prijetno.